Sudbonosna jesen za Kosovo i Metohiju. Sa nama je Dragan Vujčić, naš kolega, novinar. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Tačno kako je i rekla Aleksandar, pred nama je sudbonosna jesen. Imajući u vidu ove najavljene mere koje je Kurti najavio, ali pre svega i reagovanje predsjednika države kada je obelodanio da postoji tajni spisak za likvidaciju uglednih Srba, to na neki način zlokobno nas podsjeća na onu kristalnu noć koja je 38. godine sprovedena u širom Nemačke, Austrije, Sudeta i to kada su izvršeni pogromi nad Jevrejima. To je otprilike sličan obrazac da se ugledni Srbi likvidiraju da bi se zastrašio ostatak srpskog naroda i pospešilo njihovo definitivno iseljavanje sa Kosova i Metohije. Može tako se kaže, može se kaže da je kristalna noć, ali gledajte, svaka noć sa Kosova i Metohije je na neki način kristalna, zaista. Na neki način vidite i sami da od tih prodavnica njihovih, od crkava, od njihovih zidova, svaka noć je takva da se nešto, da neko dolazi i piše, te naše enklave naročito koje bi trebale da budu zaštićeni od strane policije, očigledno da nisu. Ja imam dosta prijatelja koji žive od Gračanica, ne znam, do gore i tako dalje, koji se ljudi žale da, otprilike, to je ekskurzija, sednu u kola iz Prištine ili dakle već, odu do srpskog sela, ispišu po zidovima, napravi, svaka noć je kod njih na neki način kristalno. Da, sudbonosna. Jesen jeste sudbonosna, ne u smislu da mi nećemo uspeti da odbranimo svoj narod, nego ovo je jednostavno sudbonosna godina, možda za ceo svet. I onda postoje ljudi poput Kurtija koji će pokušati da u tom zlu love svoju zlatnu ribicu. Ono što je dobro... Što je razrešeno, nije jedini. Ne, gledaj, pa nije jedini, da. Ali ono što je dobro, to je dobro da su ovi bezbedonosni organi naše zemlje da su došli do tih planova, znate. I čim dođete do planova, znate se... Automatski ste ga osujetili. Pa niste ga osujetili, ali znate kako ćete se boriti, s kim imate posla. To je jako važno. To je jako važno i treba se držati taj jedan povišeni stepen, ajde da kažem, budnosti ili pripravnosti. Ja ne sumnjam da ćemo uspeti da se odbranimo. Šta je u suštini? U suštini ovog spora, znate, je činjenica da je Kurti odlučio da je njemu više dosta razgovora o Briselskom sporazumu, da se njemu dopadaju neke stvari iz Briselskog sporazuma i on je to uzeo da sprovede, ove druge stvari mu se ne dopadaju. Ali tumačeći na svoj način. Pa da, njemu se ovo, zajednice srpskih osoba ne dopada i ne želi da priča više o tome. I samo po sebi, znate, to je iz perspektive normalnog jednog života i vremena, to izgleda suludo. Dakle, ti možeš da uzmeš šta ti hoćeš, ostalo te ne obavezuje. Ali takvo je vreme, znate, takav je duh vremena, zajednikast je takav, da je i to moguće. Vi sad imate, ako poredite šta se događa od Ukrajine do Evrope, do Amerike, vidite sami da je ta vladavina zakona ili do jučerašnjih zakona da više ne važi, da se zakoni praktično pišu svaki čas, stvari to su, to je da se pišu pravila. I to je ono što plaši sve nas, znate. Pišu se neka nova pravila, sporazumi, zakoni više ne važe, važe pravila. Pravila donose oni koji su moralno superiorni, oni koji su u nekom višem stupnju svesti, oni su sami svesti i morala, oni su sami sebe imenovali da su u nekom višem stupnju morala i svesti, da oni mogu da pišu pravila, a mi moramo, svi mi ostali koji smo sa druge strane istorije, prema njima, naravno, prema njihovom mišljenju, mi moramo da uvažavamo ta pravila. I kažem, ja kad gledam šta se događa u Sjedinjenim Američkim Državama, šta se događa u Ukrajini, šta se događa u Evropi, vi vidite da je, izgleda kao da je svet načisto poludeo. A u principu događa se ono što događa već unazad 2-3 godine. U principu jedna grupa ljudi koja je počela od korone pa se silno obogatila, sada je opet, pošto se ona nalazi na višem tom stupnju morala, svesti i etike, oni su napravili jedan rat koji je upropastio, ako je ona boleština upropastila svet, a jeste, dakle, apsolutno, dakle, pokidala lance snabdevanja, dakle, ostavila ljudi sirotinje, oštampali su para i para sa kojim sad više ne znaju šta da rade, pa imate sada jedan, rade se opet jedna grupa ljudi strašno bogati, da govorimo konkretno o vojnoj industriji koja ima apsolutno nenormalne narudžbine, pa nam prete, ne znam, tim zelenim
novom zelenom energijom, da će se dodatno obogatiti, a mi svi ostali da budemo u strahu. Prvo smo bili u strahu od bolesti, sad smo u strahu od rata, pa ćemo biti u strahu od nekog. I u tim strahovima, u tom jednom svetskom neredu, da kažem, naravno se pojavljuju ljudi koji hoće da budu Zelenski, kao što je ovaj nesretni Kurti sa Kosova. I on čovjek želi da bude Zelenski. On čovjek želi da bude pred kamerama, on želi da bude borac za slobodu. Naravno, sve to je narativ. Ne znam sudbinu Zelenskog, mislim. Ali gledajte, samo lud čovjek hoće da bude Zelenski u ovom trenutku. Samo lud čovjek. Niko više neće bude Zelenski. Ali postoji Kurti... Hoće se slikati za Vog. Da, postoji Kurti koji očigledno misli da će neko ostati na njegovu stranu. Sad imate naravno ovaj Kvint, zemlje Kvinte koje odu tamo, ne zna nikakvo saopštenje, a svima je apsolutno jasno što se događa, za razliku od Amerikanaca koji su opet svesni da je ovo što se na Kosovu radi neprihvatljivo i da je ova vrsta haosa... Pa jeste, znate, najavljuje se taj jedan nekontrolisani haos i šta će se dogoditi iz tog nekontrolisanog haosa. Dobro, sada, znate, to su sada globalna situacija, ali važno je da je kod nas... Ali ako pogledamo tu globalnu situaciju, je logično što postoji ta psihoza straha širom sveta. Širom sveta, na svakom kutku sveta. Evo da, ako hoćete, ne znam, evo sad su, recimo, na granici Indije i Kine su vojne vežbe, na indijskoj strani učestvuju Amerikanci. Imate ovo, hajde da pričamo o Južnom Pacifiku, ne znam, Tajvan, Kina. Imate u Africi su velika su kolebanja, Blinken je bio sada tamo je ceo afrički kontinent je otkazao poslušnost ovoj zapadnoj nomenklaturi. Dakle, i oni su sada tamo da vide šta se događa i ja sam ubeđen da će napraviti rat. Imate Bliski istok gde su arapske zemlje, naravno, vodeći se svojim ekonomskim interesima, kazale pobogu. Na neki način okrenuli leđa Americi. Pa jeste, ima to veliku evrazijsku zajednicu koja se rađa, koja je u nastajanju. Znate, veliki je strah da počnu, pošto će mnoge zemlje se odlučiti da trguju svoje valuti, da ne budu više taoci dolara. I veliki je strah na zapadu šta će se dogoditi kada evro počne da se vraća Briselu, kada počne, ali već je počeo, dolar da se vraća Vašingtonu, šta će da rade sa njima? Znate, šta će da rade? I to je sada taj haos. E sada, u tom svom haosu mi se ne pitamo mnogo. Mi šta možemo da radimo, možemo da vodimo računa, možemo da budemo budni, možemo, naravno, ali ono što nama treba da budemo monolitni, kompletno monolitni i za te jedne politike, ne smemo dozvoliti, što ste vi rekli, kristalnu noć na Kosovu. Moramo je preduprediti na svaki mogućnost, pre svega preko diplomatije. I to se sada i radi, ja vidim, da se svi ti diplomatski kanali, da se zvoni na sva diplomatska zvona i to je dobro, ali i kod nas, mi moramo, kod nas u Srbiji, mi koji smo, moramo da budemo svesni da je to realna opasnost. Isto tako, kažem, i naša dijaspora koja je rasuta širom sveta i ti kanali moraju hitno da se probude, da bi pokušali da... Ali kako biti optimista kada je u pitanju ta diplomatija, kada čovjek koji je zadužen za i predstavnike evropske diplomatije Borelji izjavi da oni ne mogu da utiču na Prištinu da poštuje briselski sporazum? To je prilično skandalozna izjava. Josep Borelji je na čelu jedne organizacije koja je potpuno izgubljena. To je Evropska unija. Dakle, vi vidite da je taj, recimo, G7 kompletno i sva njihova saopštenja su trenutno apsolutno van pameti. Potpuno su u neskladu sa činjenicama. Znači, nikakve veze nemaju sa činjeničnom istinom. Pošto oni ne mogu da se dogovore i oni, pošto su oni očigledno zauzeli stranu da vidimo i koju stranu. Mi smo ti koji moramo da budemo monolitni. Pa gledajte, moramo da budemo monolitni, moramo da prihvatimo u krajnjoj liniji i svoje žrtve, ukoliko, ne daj Bože, dođe do toga, jer mi ne možemo, mi smo najmanje 200-250 hiljada ljudi iz Srba je odišlo odande. Mi ne možemo da dozvolimo da i ovo malo što je ostalo napusti Kosovo i Metohiju. Jednostavno ne možemo, mi smo dozvolili... A upravo je to namera. Pa gledajte, mi smo izgubili tu ogromnu količinu ljudi iz Krajine, da ne pričamo o Sarajevu, da ne pričamo o gradovima iz Bosne i Hercegovine, vi nemate u Brčko, vi nemate u Sarajevu, vi nemate u Zenici, ni u jednom većem gradu, vi nemate Srbina. Ako se ko vrati u federaciju, ako ih žive, živo ih ispod 2%, žive ljudi po selima i to tamo gde su našli zajednički jezik sa svojim komšijama,
druge vere, ali koji su u istom tom lontu se kuvaju. Ali Srbija ne sme da dozvoli. Imamo tu histeriju u Hrvatskoj koja je toliko uzela maha da je prosto neverovatno. Mora se priznati sasvim sigurno da nisu svi Hrvati na toj liniji, pa čak nisu bili svi na toj liniji ni 41. i na kraju krajeva u Jasenovačkom logoru je bilo 20.000 Hrvata koji nisu bili svi komunisti. Pa bilo je 12-orica biskupa, nego njihovih sveštenika. A bio i Vlatko Maček na kraju kraja. Ma ne, gledajte, nije to problem. Ali kažem, nisu svi, ali sada i ovi koji nisu za ovu politiku, državnu politiku Hrvatske, toliko su marginalizovani, skrajnuti, da na kraju krajeva izvrče bezbednosti. To je trend u celom svetu, da vi praktično nemate sliku stanja šta zaista narod misli u Sjedinjenim Američkim Državama, šta misli u Evropi. Evo, jedan podatak koji je fenomenalan, on dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država, Galupova je bila anketa, gde je samo jedan, gde je ispod 1%, znači kad su pitali ljudi šta vas interesuje, znači to su sad ankete pošto idu njihovi midterm izbori, i naravno sondira se javno mnenje o čemu brinete, šta zahtevate, za čega ćete glasati. Niko ne pominje Ukrajinu. Svi govore o inflaciji, svi govore o poskupljenju ovoga, poskupljenju onoga i tako dalje. Ovu krizu u Rusiji sa energentima i tako dalje sjajno iskoristili su najbolje, naravno, američke kompanije. Toliko su se obogatili, njihove marže su ostale iste, ali su strašan profit ostvarile i oni, i Englezi. To je kao u onoj prošloj ovoj krizi sa zarazom. Dakle, neke kompanije su ostvarile ogromne profite. I to je to u pitanju. Znači, 1% ljudi se interesuje za Ukrajinu. Šta to govori? Pa to govori, recimo, da nikom nije stalo da podrži onoga Moloha u Kijevu što sedi. Dakle, nikome nije stalo. Dobro, on je definitivno Arlekino. On, mislim, je čovek koji praktično je na baterije i to daljinski upravljač koji nije u Ukrajini. Dakle, od tog entiteta su napravili bog rata. Simbol, on je bog rata, onaj iz Starog Zaveta, kome se žrtvuje deca. Žrtvuje se cela Evropa jednom čoveku, baca mu se pod noge. Mir celog sveta jednom par excellence kriminalcu, glumcu koji svira polnim organom. Mislim, neverovatno. Neverovatna je stvar. Ali kad se to događa, vi naravno imate jednu apsolutnu nesigurnost. Pa da li možemo da verujemo da je on autonoman u domu? Ne, kako je autonoman? Pa on se ne trudi da kaže. On na daljinski upravljač funkcioniše, samo što je daljinski na nekom drugom mestu. Na daljinski on se i gasi, na daljinski tako da će biti na taj način i ugašen, mislim. Ali dok se to ne ugaše, on je toliku štetu proizvuku, toliku propa svom narodu pravi, toliko ljudi je poginulo. Evo oni sada šta rade, oni sada po svetu idu i ove ljude koji su izbjegli iz Ukrajine hapse po diskotekama, šalju ih nazad, šalju ih direktno u taj mlin za mlevenje mesa. Ako ste gledali ove prankere, to je bilo sad sa gradonačelnikom Madrida, sraman razgovor, gde on da, vratit će ovom Ukrajince, vama trebaju ljudi. Dakle, to se događa u Češkoj, dođeš širo Evrope, o tome se ne piše, ali širo Evrope, te Ukrajince koje su izbjegli, ucenjuju. Ti moraš da se vratiš na front ako hoćeš da ti žena i deca ovde dobijaju pomoć. A prvo su organizovali egzodus tih ljudi. Ali taj egzodus je bio organizovan, a sada ih ucenjuju da se vratio tamo da se vrati. To je mlin za mlevenje mesa, ljudi. Tako da se događa nešto. To je ono što je opasno, što mi u ovom septembru, u tim nekim uslovima, u ovom augustu septembru, mi moramo da odbranimo, mi moramo da... I zato nam treba ta monolitnost. Zato nam treba... Završilo je, tako? Tako je, stigli smo do kraja. Ja vidim, pokazuješ mi. Jeste, pa moramo na vreme. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Poštovani gledalci, kratka pauza, najvažnije vesti i naravno od 9 časova nastavak jutarnjeg programa.